Tužna vest juče je slomila region kada se saznalo da je preminula nekadašnja kraljica hrvatske dance scene Davorka Ručević, poznatija kao Kasandra. Vest o smrti potvrdila je njena majka Darinka Gazibara. Uveče je zaspala i više se nije probudila. Užasno mi je teško. Trenutno se nalazim kod prijateljice jer ne mogu da budem sama. Uveče smo se poljubile i zagrlile. Svaka je otišla u svoj stan i sutra je više nije bilo, rekla je ožalošćena Darinka.